Veliki pozdrav, kao i uvek, izveštaj sa večerašnje utakmice možete pogledati na danas.tv. Dakle, videli ste i u sekciji postovi, imate ceo izveštaj sa ove večerašnje utakmice, a ono što smo uveli kao potpuno nov sadržaj što možete otprilike sada da vidite, to je da smo uveli i ocene igrača Partizana i trenera i svega ostalog, dakle, malo smo se bavili detaljno i događajima na samoj utakmici i ocenama igrača, tako da ćemo imati i na linkovima ispod ovog video snimka obe vesti, pa pratite ove nove sadržaje koje smo za vas pripremili na danas.tv. Veliki pozdrav!